Ljubitelji klizanja uživali su i ove subote na klizalištu sportskog centra Čajre. Najmlađi kažu da će iskoristiti raspust da nauče da što bolje klizaju, ali i da se zabave. Pa divno je, divno je, zaista lepo je klizati. Doduše ne znam, prvi mi je put, tako da učimo sada. Da li ćeš možda uzeti neki čas da naučiš bolje? Pa možda, možda, da, ima ovde časova. Da li si došla sa drugaricama, sama? Sa drugaricom, da. Pa super je, ja sam i predolazila još pred 2-3 godine. Da li znaš dobro da klizaš, ili dugo klizaš? Da. Pa reci mi, ko te je naučio da klizaš? Pa kad sam bila mlađa, neki su me učili ljudi, pa sam znala. Da. Ali si možda ovde uzela pomoć instruktora da dobiješ još nešku dodatnu evo veštinu u klizanju? Pa jesam, kad nisam znala da se održim dovoljno. Ko je došao danas sa tobom? Ili imaš drugare ovde? Ne, došla je baka i mama sa mnom. Super je, i bila sam i prošle godine. Da li znaš da klizaš dobro ili još uvek učiš? Znam, bila sam već 2 godine ovde klizam. Sa kime si danas došla? Sa dedom. Pa sviđa mi se samo što sam odmah pao. Znaš da klizaš ili učiš tek? Pa jedan put sam klizao, sad učim polako. I kako ide, kako napreduje? Pa super, za sad je super. Da li ćeš možda uzeti neki dodatni čas da naučiš bolje da klizaš? Pa neću da uzimam čas, ali možda dođu sa porodicom da me oni nauče malo bolje. Jel da ćeš sad za vreme praznika više posećivati klizalište? Pa verovatno da, sad kad mi se svidelo. Za one koji nisu baš vešti u klizanju, od 13. januara bit će otvorena i škola klizanja. Škola klizanja kreće 13. januara, biće čim se završi zadnja grupa od 8:30 do 9:30, radnim danima kreće, rekao sam, od 8:30, vikendom to će da bude pre prve grupe u 11 do 12 časova. Recite mi, koliko će biti cena škole klizanja, ko može sve da je pohađa, kako će eto taj kurs da teče? Cena je 2000 dinara, svi koji žele mogu da koriste školu klizanja. Klizalište će raditi skraćeno na badnji dan, dok prvog dana Božića neće raditi. Klizaljke se mogu iznajmiti po ceni od 100 dinara, dok je ulaznica 150 dinara.